Život u Kovačici se promenio nego što je bio pre. Pre su deca bila mnogo aktivnija, sada su svi za nekom tehnologijom. Više se ne igraju zajedno i kada dođe jedno do drugog da se igraju zajedno, to jednostavno nije igranje, već samo kažu ćao ćao i odmah na telefone. I uopšte ne pričaju kao sa drugom, već preko tih nekih aplikacija na telefonima. Život u Kovačici smo htjela da predstavimo tako što ćemo raditi kako sada deca rade, a kako su pre radila. Tako da to je tako. Pre deca igrala. Ja sam juče ceo dan bila na ulici. Hoćeš da igramo žmurke? E, može. Kako se danas deca druže? Imaš Wi-Fi? To vidim! Daj mi primim kosu, možda ću tebe postaviti. Ajde! Možda ti me postavi, da! Da vidim moja sveća. Vidi ovo, neko je iščupao cvijet. Sramota. O, sramota! Kako su to mogli? Jadna biljka. Ja. Da. Evo cvijeće. Hashtag lav priroda, hashtag obožavam prirodu, hashtag priroda, hashtag današnje lepo cveće, oh my god, volim svoju zemlju, hashtag obožavam zemlju, hashtag jako lepo cveće. Okej, si završila više? Da, što? Konačno! Svana, ne mogu da verujem. Znači, vidi ovo, znači, tako grozno, vidi ovo. Pre su se deca igrala na ulicama, družila, pričala, smejala, a sada je sve zauzeto društvenim mrežama i sada se svađa ako neko ne kopira nešto. Tako da, to je to. Lajkovala si mi sliku, dečka budalo je, znači glupa, znači šta ti je bre? Znači to je status. E, kao prvo, to je moj dečko, nije tvoj. Izvini, molim te, ali bio je moj, znači moj status si kopirala, znači sramoto jedno. Konju, bo ti si bre govedo jedno. Oh my god. Hashtag selfie. Hashtag plakanje, hashtag pomoć treba u drugarici, hashtag plakanje, hashtag uživo slika, hashtag plakanje momenat, hashtag blest. Ej, juče smo igrali žmurke, znači ti ne znaš kako je to bilo slatko. Da. Ej, znači juče sam upisala. Znači ti ne možeš da veruješ, ima samo 5 fotografija na svom profilu i ima 50.000 lajkova, znači ima ono, znači 1 milion pratilaca i prijatelja, ja ne mogu da veruješ, znači kako je popularan u školi. I da ti kažem, znači vidi ovo, pisala sam mu juče i on mi odgovorio i poslali smo srce jednom drugom, znači mi smo sada u vezi i čak sam mu poslala sliku u kupaćem da vidi kako je moje telo, znači ja ne mogu da veruješ, tako dobro. A si se upoznali pre, jel ne baš? Ne misliš, šta će mi to, oh my god, na šta ti misliš, pa bre, danas živete su ovakve, znaš kako su ekse. Znam, normalno, ti si normalna, bre. Bre, dakle si ti došla, ajde, bre. Ej, se sjećaš da je nastavnica iz škole rekla da možemo da ovaj, da moramo, to jest, da uzmemo neku biljku. Da, da. I ako je donesemo u školu, da ćemo dobiti 5. Znam, i ja sam isto ubrala. I to mnogo. Ej, znači, slušaj ovo, mi trebamo biš ono da zaletimo sveske. Da, znači, ovo možda se photoshopuje, znači mi samo da istrištampam. Šta će mi to u životu, bre? Da, bre, vidi, evo, našla sam na internetu ovo neko bilja, pa ću uzeti i samo ću screenshot. Evo, i ovo, može i ova, i ova, i ova. No dobro, poslije ću to da ištampam i da zaletimo sveske i da bit ću. Da, mislim, jednak ćemo da ih pogledam kasnije još. Saro! Saro! Ajde!
čekam te ovdje, znaš, ono kao... Ajde, požure, bre. Mi se ne smaramo ovdje. A, da, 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 hajde, požure. Ćao. Ćao. Ajde, idem ja da kupim, ajde samo.